ja sam Petar, volim da slažem Lego kocke, ali takođe volim da slažem i nešto svoje od Lega. Danas, na zahtev youtubera Nema, predstavit ću vam novo vozilo. Malo je, ali odlično. Takođe bih voleo da kažem da ćemo i nastaviti sa postavljanjem Lego nove generacije. Ovo vozilo se zove napadački čoper. Krećemo! I evo ga, napadački čoper. Vidite da je malo vozilo, ali ipak je jako zanimljivo. Prvo, naravno, nijedno vozilo nije ništa bez svog vozača. Verujem da se svi pitate zašto je vozač žensko, prosto trenutno nemam druge figurice. U svakom slučaju, evo ga, napadački čoper. Naoružanje nije veliko, ima 2 rakete. Točkovi su kao i kod verovatno svih čopera na svetu. Prednji točak je tanji od zadnjeg. Vidite? Ups, to nisam predvideo. Samo da namestimo vozača. Eto ga. Vidite da je, dakle, podsjećam, vidite da je prednji točak tanji od zadnjeg. Uglavnom, ima i svetlo, reflektor, kako god vi to hoćete da nazovete. To je klasičan čoper, izuzev raketa. To bi bilo sve što se tiče opisa. Naravno, ipak je ostalo da testiramo. Ups, zaista mu treba zaista bi trebalo da poradi na balansiranju. Uglavnom, trebalo bi da testiramo rakete. To ćemo upravo i da uradimo. Test je odlično prošao i rakete su spremne za sledeći napad. To bi bilo to. Očekujem vaše komentare, a posebno od Nema. Lajkujte, subscribeujte i doviđenja!